Predsedavajući, konačno i da se ja obratim, pošto sam se javio još u ponedeljak za reč, pa bila je povreda poslovnika, pošto već danima kršite poslovnik. Meni je iskreno žao što vi niste kandidat za predsednika Skupštine. Ja mislim da ste vi idealni kandidat i mislim da je SNS pogrešio sa Anom Brnabić. Selektivno čujete, selektivno vidite, malo s brojkama, a matematičar ste 2-3 minuta. Znate šta, ispadao ste da ste neki filozof, pričate nam o svrsi života, dajete nam roditeljske savete. Vaše je da vodite sednicu i da poštujete poslovnik. Samo arlučite, slobodno. E ovako, što se tiče Ane Brnabić, da kažem ja nešto o njoj, pošto niko nije pričao o Ani Brnabić, a ona je tačka dnevnog reda. Svi znamo ko je Ana Brnabić, znamo njen karakter, znamo kako je ovde vređala Miroslava Aleksića, nije se ni izvinila. Evo, pozivam je slobodno, ako hoće. Ali, gospodin Orlić je spominjao reference Ane Brnabić i gospodin Jovanov je rekao kako se opozicija slika sa forumima, na forumima sa Kurtijem. Evo ovako, kao što se gospođa Ana Brnabić slika sa Kurtijem, vidite ovi pogledi i ovaj širok osmeh, zlatan zub. Evo, to je Brnabić i Kurti. To je prva stvar. Druga stvar, možda je njena referenca uspeh na njenom biračkom mestu u broj 34 Savski Venac, gde je opozicija uzela 44%, a lista gospođe Brnabić, koju nije ni vodila, jel te, je uzela 30%. Toliko koliko komšije misle, šta misle o njoj, o gospođi Brnabić. E sad, ona je prošle nedelje pričala o srcu, pričala je o areni, o čuvenom snimku koji je započeo ovu sagu o krađi izbora. Rekla je kako su neki Ponoševi statisti tamo, nisu to Ponoševi statisti, to su funkcioneri Srca, među kojima sam i ja. Ali ne znam ko je ovaj čovek koji nama uredno objašnjava kako se glasa. Znači, javite se, pokažete ličnu kartu, uđete u kombi i odvezu vas na biračko mesto. Evo, ovaj čovek nam je to objašnjavao. Pa ga ja evo pozivam, ako se vidi, da nam se javi, mi ćemo pružiti zaštitu, neka kaže komu je ovo naložio, da li je plaćen za ovo, tako dalje. E sad, kad pričamo o krađi, ja bih da kažem nekoliko imena, da personalizujemo malo ovu krađu. Ne. Da bi se neko upisao u birački spisak fiktivno i da bi se neko prijavio na neku adresu, potrebno je da ima pomoć unutar policije. Ovo su ljudi za koje ja imam sumnju da su učestvovali u ovome. Gospodin Milan Stanić, načelnik uprave za upravne poslove policije Republike Srbije. Nataša Živković Bubanja, načelnica uprave za upravne poslove policije Beograda. I gospodin Dragomir Topisirović, načelnik policijske stanice Voždovac. Pošto je na delu i dalje dovođenje birača, bila je mala krsna, sad je na delu Vranje. Inače, ne znam da li znate, moj kolega Slobodan Petrović je pričao o biračima koji se dovoze iz Vranja i bit će još detaljnog objašnjenja. Inače, ovu gospodu, koja su iz policije, ih pozivam slobodno da nam kažu i da iznesu svoju odbranu i obećavam im da će imati status zaštićenog svedoka svakako. Na kraju, da ne bih mnogo dužio, da ne bih bio logoreičan kao Jovanovi da pričam bez veze, samo ću citirati Batu Stojkovića iz filma Balkanska pravila, to je njegov lik. Ovako kaže: ovo društvo je podeljeno oštro na dva dela, na budale i na one koji trpe. E pa gospodo, mi više nećemo da trpimo. Hvala.